kopi se poslala dio i objasni kako je svoju ulogu spati. Važi, važi. Kada naši bolji odrasli shvate, onda će i naše zakone da prihvate. Evo, ja ću prvi da se javim i svoju ulogu najavim. Od ovog trenutka ja sam čuveni teniser Mihajlo Đunić i izazivam na meč Novaka Đokovića da vidi šta je bistar um i snaga muška. Od znanju jezika ni na ne govorim. Spreman sam da ja njegovu zavis ja stvorim. Ma ne preteruj! Ma hoću da mi on lično stisne ruku, a da grli drugo dete stane mi na muku. To je već tvoj kraj, da ti kažem ja baš za njega navijam i da ga sa tatom gledam baš uživo. Ja sam bolju ulogu smislio, u ulozi graditelja sam se baš uživio. Evo šta sam nacrtao, kako bih jasno pokazao. Ovo je moja zgrada za decu, sve sobe mora da budu velike, da može da se trči do mile volje, jer kada trčim, noge me ne bole. Ovaj sprat da je za crtanje, ovaj za poslikama čitanje, a ovaj za lepo pevanje, a ovaj za igru i skakanje i merdevinu do krova za penjanje. Moj tata je arhitekta. I odmah da ti kažem, jao, ti si na prvom projektu pao. Na spratovima ne sve biti kuća za decu, da stepenište ne izazove neku nesreću. Za malu decu to može biti veoma opasno. A tek merdevine do krova, e to je strašno. Ja to nisam znao. Baš sam se razočarao. Moja uloga je najlepša, da nasmejem tebe ja. Mogu da budem artista ili veseli pijanista. Ne, od ovog trenutka sam pajaklja. Hajde sa mnom da pravimo čudes. Putovaćemo od grada do grada. Ne vraćamo se više nikada, važi. E, ne važi. Kada sam se rodila, ja sam plakala, plakala. I tako pravo da živim sa mamom i tatom, ja stekla. Baš mi se dopada da sam ja mama, a oni moja deca. Ja ću da kuvam ručak, a vi se igrajte. Mama, mi hoćemo nešto slatko.